Napolje pa će se napolju vidjeti, iskristali se ti neke stvari, a do tad... Napolje će mi zvonati, on ne znaš opet u facu. Šta napolju? Ovo ću napolju da mi su nesuš u facu opet. Što misliš da mi su? A ja želim da mi su nesuš opet u facu kad budemo bili van realitima. A šta sad ti meni kao pretiš? Ne, ja samo želim da to urodiš napolje, ovo moja te molim. Dobro, i kad uradi napolje, šta onda? Ništa, samo da želim to da urodiš. Okej, nije problem. Nikakav problem.